mučno. I ne bi to o tome nisam nikad ni pisala, niti bi to šta znam stavljalo nekakav... Pričam sad tebi jer pričamo o tom, rekao se, glorificiranju. Teško mi je s ljudima koji ne žele vidjeti sliku Zdravka Mamića u perspektivi i onoga što on je, ne samo njegovog bogatstva, ne samo njegovog sata, ne samo njegove vanštine. Jer on je jako... Slik. Pa mislim, on će te jako će fino s tobom razgovarati, daće ti na važnosti. On je jako je promućan. Naš prvi razgovor, ja neću nikad zaboraviti, on je znao sve o meni već tada. Znači, apsolutno svaku sitnicu iz mog ne baš naročito bitnog, poznatog i dugog u to vrijeme života. O mojoj familiji, o tome ko su mi roditelji, kakav sam život imala, apsolutno sve. Znači, prvi put u životu kad sam došla na presicu Dinamo. Znači, jesam ja tad nešto već malo pisala, ali on je itekako znao način na koji će meni pristupiti, način na koji je sa mnom postupao svih godina kasnije. Stvarno nikad nije bio neugodan, ali smo mi komunicirali na jedan način na koji se na kraju sveo na jedan pravni razgovor, razgovor o pravu. Mi smo ono, znali satima pričat i ja bih gledala gdje je on sad uspio to uhvatiti, kako je uspio provući nešto. I ja bez čak nekog razmišljanja, ja treba biti iskren i reći, on je mene puno toga naučio. On je mene naučio jako puno. Jer je on zapravo iza te vanštine primitivne, zapravo hiperinteligentan. Je, ja rekao bi je samo što je hiper... Mislim, kleptoman je. Jednostavno je kleptoman, nema mjeru. Ja nisam vidjela nikad čovjeka koji toliko pati iza... Ne mogu reći, ja ne mogu sad ući u njegovu psihu i reći su to stvarno kompleksi, je li to nekakav... Je li to sudbina, je li to karakter, je li to nešto? Ali činjenica da je gramzivost njegova odvela ga u svakom pogledu, ne samo u pogledu novca, nego u pogledu te moći, valjda i... On se baš nije mogao zaustaviti u svemu što radi. I to ga je odvelo... Ali prosi, samo sekundu. A kad pogledaš sad neke stvari koje cure nakon što je Bandić umro, isto, i dosta slično ga mogu okarakterizirati. Čovjek koji gradi po Hercegovini vile sa milijunskim bazenima, koji ima 30 stanova okolo naokolo na tuđim imenima i onda još razgovara sa svojim vozačem jer neko je klepio, nije njemu dao i onda on kaže nije to malo, ne znam, 120.000 kuna, znaš, a imaš, znaš da ih nećeš moći potrošiti tu, onda si mislim o tom, toj osobi, stavimo šta je njemu u glavi. Ali ne znam šta, vjerojatno mi ne možemo, kad su takvi iznosi u pitanju i takav način, već je to bilo pred Bandićev kraj, ali mislim da to više se ne pita njega. Da, mislim da su to neki drugi igrači koji određuju njegov život. Da, pa to sigurno, da, kužim što hoće reći, to sigurno. Tako da ja sad ne znam šta mu može biti u glavi. Sigurno mu nije ništa bistro i čisto kao, ne znam, nekom ko se probudi ujutro i nema takvih problema. Mislim da mu nije baš pogled bistar na sve i ni reakcije isto tako. Tako da, ali dobro, ja ne vidim ni tolike sličnosti između njih, vidim možda u nekom putu, ali i u tom nekom, kao bih rekao, začetku samog PR-a, ono što su oni radili, to je baš bio ono, to bi vjerojatno PR-ovci nazvali vrhunskim PR-om u to vrijeme. Tako da, ali generalno mislim Bandić se nije konfrontirao s ljudima toliko, s nekakvim običnim ljudima toliko, odnosno barem ne onima koje nije kupovao, koliko je Mamić to radio i bio je nešto manje, čak bih rekla manje odvažan od Mamića. Mamić je bio sposoban stvarno svakakvu glupost ono, izvalite. Jedan dan sa HDZ-om, drugi dan sa SDP-om. To ne bio nešto između, ne znam, ono. Mislim, bio je baš Jugoslavene i nacionalista. Luda kombinacija, baš sam htjela reći, ono, nekim momentima čak u mene posjeća na Vučića. Znaš šta je, Vučić isto ima 100 lica, ne znaš ono, gdje je goni lik. Ima nešto njegovo, odnosno ovaj ima nešto mamićevsko možda u sebi, ne znam kako bi to nazvala. Ali da, rijetko se u jednoj osobi toliko persona, ludih osobina i baš nema granica u ničemu.